sada razmišljam kako smo mi u stvari kvalitetna emisija. Krenuli smo kvalitetno. Krenuli smo do toga da ti sad razmišljaš. Prvo sam počela ja da razmišljam, što je jako kvalitetno. Onda smo pustili divne naslove, sada slušamo dobru muziku, sad ćemo još i dokumentarišemo sve ono što su ljudi možda propustili, a nemaju prilike negde da pogledaju, sem kod nas. Tako da, počet ćemo prvo sa highlightovima, krenemo uvijek sa onim najupečatljivijim, makar što se nama učinilo najupečatljivije. Tri situacije koje su obilježile dan za nama. Prva od njih je Misica i Karić, ako se ne varam, da? Misliš da odmah krenemo sa highlightom? Pa da. Kako bi nas vi brže pozvali i kako bi smo mi vas brže uključili, moramo da pogledamo sve highlightove, tako da idemo na prvi, to su Misica i Karić. Pozdrav za Dansku! Ne, nego ja ne mogu da verujem da neko tako razmišlja, kao jutros što mi je prokomentarisao, kao ne mogu da verujem da si stajala na mojoj majici, da je nisi podigla, kao je moguće da u fazonu da ga toliko mrzim da je... E, ti znaš da sam ja mogla napravim još veći haos kad sam na pitanjima gledalaca saznala da si iza leđa, aha, sad te bolje, pa ja ću ti reći. Ja ispade da sve vrijeme ja pravim probleme u vezi, da se meni traži mana, da ja pokušavam da opravdam, da ja lažem, da ja ovdje on... Na svim portalima je izašao da si posle sahrane prvo pitala gdje je Rolex. Prvo što to nije istina, drugo što to rade ljudi, sigurno s kojima sam ja u svađi i tražem mi na taj način mane. Ne, ti si ovdje rekao, beži brzo, hoću da mi vatrim na dete. A ja to nisam čula. Ja sam mogla na to da napravim haos, jer to je teža rečenica nego neću da trčim za njih. Naprimjer, to za bebu sam mogla napraviti haos, nego ostavim sram te bilo što ti meni pričaš za leđa, gurde, misliš što je sad ono što imaš meni radi. Pa nisi kriv, nego priznaj sebi, ne moraš meni. Pa ne moraš meni. A da si džukela, džukela si. I ti si džukac. On mi je rekao gde je, zato što je znao da možete doći do toga. Oni su naši ovdje kad se ja pitala si ga tamo. Onda što je prolazilo kroz glavu, da ko je bio na sahrani? Ko koji je dedu, a vidi što ona pita. A svi dobro znaju da ja ovdje nisam išla na muziku, zato što sam se zbog toga potresla. Bože, ima prosto kod da je neko meni otišao. Kako možeš da mi kažeš volim? Ni meni ništa mi jasno. Sve ti smuta kažeš mi smutno. Ni meni ništa mi jasno. Pa nije mi jasno. Kada si njegovu jako ljubu kačke, ko će to... Zašto? Jer je to bilo? Zašto je duvo veter sela ispred? Šta nisam vas mati? A nisam, imala sam kožu. Ovo, u Texas. Kao ja skupljam pare, ja Rolex i ja gledam kaljinu. Šta imaš s tim? Da sam rekao taj dan. Pa to je zbog tebe. Pa svi nešto imate da pričate. Kako ti mene mrziš? Ne, ti mene mrziš time što govoriš. Da, ti mene mrziš. Znaš da ne možeš, kao što si gazila majicu u čošku tamo. Nisam pitala ni za jednu bivšu devojku, ni za koga Bora je pitao iz trojke. Ja sam pitala jesi očekivao nekog ili koga jesi. Moraš da vodiš računa gde si. Moraš pogotovo neko jer si na tim sad gde si ove godine na tapeti. Džukelo. Džukelo, mala. Ti ne možeš da poneseš da sam ja to. Da sam ja to. Šta to? Pa to što jesam. Zato što sam toliko se predala, toliko sam pokušavala da se objasnim, da se opravdam. I onda kad sam mislila da sam našla neku mirnu, sigurnu luku, negdje gde ću da odmorim do kraja, da prosto izdahnem. Ja sam se zbog emocije još više umorila. To je sahrana, ženo! Pa što? Ma nemo, ja ne znam da je sahrana! Pa ne znaš, očigledno! E, aj prestani, prestani, molim te, ti s tobom ne mogu da razgovaram uopšte. Ti mene mrziš. Ne možeš očima da me gledaš. Da. A ti mene ne možeš očima da gledaš, čim tako stvari pričaš, ja tebe tako ne vređam. Ako mene najviše boli sad... To što sam, što imam emocije, što tu pokušavam neke stvari da ispegam, a ispadam paćenice, jadnice, molim za ljubav. A sada ja pošto sam se nikada nisam pitala odmah za sada. Ja nisam budala, niti mešam tako... Ermina, kontroliš se. Ne znam odakle ti toliki naboj i energije samo kada ja ustanem. Ajde, lepo puši. Sada već 27 minuta. Pratite emisiju. Pitan za druga. Ako ste se sad uključili, niste puno propustili. Odgledali smo, dobro, propustili ste naslove, ali odgledali smo prvi highlight za večeras. U pitanju su Misica i Karić, njihov novi sukob, njihova nova svađa. I oni imaju, kao što smo spominjali, mnogi parovi tamo svakog dana svađe.
ne baš kao pojedini parovi, ali opet tu su nekako... Svađaju se svaki dan. Čini mi se da su svi parovi sad u nekim svađama. Konstantno, sem čast izuzetcima, to su naravno Rialda i Kenan. Ne, svađaju se i oni. Ali, nisam ispratila da su... kako, kad Kenan kaže... I onda to njoj, znaš, malo je to zasmeta, ali malo se on izvini kad, kad kaže... A onda on stiša malo ton. I onda je tu kao sve okej. Okay. Da, jasno. Bože dobro, moj. Kako ti se čini ova svađa Misice i Karića? Pa ne znam, ja nisam sve ja najbolji. Smešam se da komentarišeš, ti znaš koliko nas Danska gleda? Da, znam da nas gleda Danska, očekujem večeras poziv od Danske, evo imali su i highlight njihove drage. Mene jako zanima šta će oni prokomentarisati. Otprilike znam njihovo mišljenje jer su se dosta puta javljali, dosta smo komentarisali, ali evo da kažemo nova svađa, zanima me baš šta misle, pa ako nas gledate... Da li ih i dalje podržavaju zajedno? Pa ne bih rekla da ih podržavaju. Ne, oni samo podržavaju Jovanu, ali tako? Samo Jovana pozvana u Dansku i za Jovanu se sprema jedan posao i oni se baš nerviraju što se Jovana toliko nervira. Tako da baš me zanima kako komentarišu ovu svađu. Karić išao na sahranu, vratio se. Da li je Jovana kriva što je pitala ili nije? Da li je nešto... Pa pita, pa mislim, ko ne bi pitao gde ti je sat na ruci? Da. To, mislim, dobro, to je sve nazan, to je prvo što smo svi mi primijetili, ja mislim, ko nije laž. Upravo, nije sat jeftin, razumeš? Kako? Pa nije jeftin sat, zamisli da je izgubio. A nije bitno je li jeftin, nije to poenta cijena. Pa uplašila bitno... se, zato što ja se uplašim moj ovaj sat kad negde ostavim. Da. A nije Rolex. Ona je njemu htjela da pokaže, da obraća pažnju na detalje. Čak i te nebitne, zanemarljive detalje, materijalne stvari, to nju ne zanima, niti je dotiče. Ljubaš, ali ona je samo htjela, znaš, ona je primijetila, on trenutno nema sat na ruci, kao, gdje je sat? Znaš, i on je tu trebao da se oduševi, da kaže svaka čas. Vidiš koliko me ona voli, ona svaki ide sve primijetila, šta kako. Svaki detalj njegovog tijela. Nju zapravo i sve zanima, znaš, još detaljnije da je ispričao neke stvari, šta se desilo u tim trenucima dok je bio s polja, iako je bio jako kratko s polja, ali bože moj. I to kojim povodom, ali opet, ne znam. A, svakom su svoji problemi. Najveći, što bi se reklo. Vidjet ćemo hoće li držati do kraja. Do kraja ima nešto manje od 2 mjeseca. I to su ona naj, da kažem, gdje se najviše stvari čak izdešava. Evo, vidjeli smo, ko bi rekao prije 2, 3, dobra, prije 3 možda. Možda nije baš prije 3 za Kristijana i Kristinu. Da li misliš da, da neko od parova neće izdržati u ovo 2 mjeseca? Ipak je 2 mjeseca naspram 8 mjeseci malo. Poenta priča šta znači izdržati. Oni realno nisu izdržali današnji dan, jer su se svi posveđali. Znači, ja sam kad ti kažem pa neće izdržati... Pa dobro, ali da li će zajedno izaći, što bi se rekao? Pa šta oni sve oproste jedni drugima, moguće je da zajedno izaći, znaš. Sada ako im pitaš ko neće, ne znam, jer više ne znam ni ko je u ovom trenutku zajedno. To se mijenja iz časa u čas. Pa i to će pravo. U nastavima smo gledali i spomenuli smo da ćemo gledati u pregledima, ali gledat ćemo i u predlozima. Jedna svađa koja je beležila jučerašnji dan, to su definitivno Miljana i Ermina. A ja predlažem da mi pogledamo...